I dalje, volao bih da vidim Aleksandru Dragić. Momčilović, pardon. Mada možda sam i dobro rekao. Zdravo, Darko. Ćao, Aleksandra, kako si? Super, ti? Pa evo, nije loše. Vidim da si lepa, mislim, uvek si bila lepa, ali sad nešto posebno lepa, posebno energična, radosna. Šta je ili ko je, ajde bolje da kažem, zadužen za to? Mislim, ovo je bilo lako pitanje. Da, mislim da i znaš sam odgovor. Pa znam, ali pusti, ja to volim da čujem od tebe, pa i da čuje ta osoba, razumeš? Nije, stvarno, Da sam te pitan, koliko su se stvari promenile na bolje u tvom i Ivanovom odnosu od tvog rođendana? Pa eto, zajedno smo opet. Stvarno, lepo nam je. Baš sam i njemu rekla, čak je bolje nego prošli put. Mislim da će da bude sve bolje, tako da, eto. Sve kako treba, ali da? Da. Dobro. Nisam samo video, to sam propustio, da li ste spojili krevete ili i dalje se držite onog plana od one prvobitne veze. Nećemo još da žurimo. Nije, pa ja sam, spavam jako njega u krevetu, ali sam, moje stvari su i dalje u mom krevetu. Aha, pa dobro, pa se šetate tamo vamo, pa dobro. Pa da, ja se šetam. Reci mi, kako si se osjećala kada je, pa čini mi se da je i tebi iznenadio, kada je tu ustao za crnim stolom i rekao, e, od danas, evo, jesmo zvanično zajedno, ko je bude diro imaće problem sa mnom, zajedno smo i to je to. E, pa jeste, stvarno mogu ti reći. Da ti nije najavio da će tu raditi? On je meni nešto spomenuo na rođendanu, samo što ja nisam to baš shvatila tako. I stvarno, ja sam se iznenadila. Ali da, baš mi je bilo drago. Nisam to očekivala, iskreno. Da. Dragi ću dođi ti. Bar ne tad, u tom trenutku. Da. Dobroveče, Darko, kako si? Dobroveče, evo, dobro, kako si ti? Može nikad bolje. Hvala na pitanje. Svaka čas. Čestitam na ponovnom, da kažem, ulasku u vezu. Šta će ovaj put biti drugačiji odnosno na prvi? Ok, ta ste se tek upoznali, videli, brzo uletili u neku priču, brzo izašli. Sada se ipak malo bolje znate. Šta će biti drugačiji? Hvala. Jeste, malo smo se bolje upoznali. Prošlo je dosta vremena. Pokazala je da neće praviti valjda nove greške. Trudila se oko mene. Sve to mi je prijalo. Trenutno nam je ljepše nego prošli put kad smo bili zajedno. Nadam se da ćemo potrajati. Vidjet ćemo šta će biti. Vrijeme će pokazati. Kako si ti odlučio da je ponovo, pa ajde ružno reći da šansu, ali da ponovo uđete u vezu i šta si čekao da vidiš, u šta da se uveriš i šta ti je pokazalo ovo vreme? Prvo čekao sam da vidim da li će da nastavi da se trudi oko mene. Kao drugo čekao sam da vidim da li će napraviti još takvu glupost i kao treću stvar bih naveo, čekao sam njen rođendan, da vidimo da li će u čestitkama biti nešto od njenih roditelja protiv mene, da ne bude, skloni se od njega, on ti ne treba. Pošto sam vidio da, tako bih barem ja rekao, da su njoj dopustili da ona samo donese odluku, onda sam rekao da nema šta da nas smeta i da probamo. Jo, znaš šta su sve njeni rekli meni preko telefona? Dobro, to ja ne znam. Šalim se, šalim se. Nadam se da je sve okej, da nas podržavaju. Kako njeni, tako i moji. Kažu, reci našoj ćeri da se sklanja od onog Dragića, nikako. Pa dobro, imam pravo na svoje mišljenje. Jel si se zapravo ti pozitivno iznenadio, pošto posle onog što ste imali u pubu, verovatno si očekivao da će roditelji zribati, da će to biti sad Bog zna kakve čestitke i možda čak i neke negativne reči i komentari na račun tebe lično, jel da? Pa da, plašio sam se nekih negativnih reakcija i komentara, ali pošto ih nije bilo, mogu reći da sam pozitivno iznenađen. Tako da, sad nema nikakvih smetina. Tako da samo udri, što se kaže. Pa da, tako da se nadam da će biti sve ljepše i ljepše i da ćemo, dok god budemo ovdje, da ćemo biti zajedno. Aleksandra... Ako je jedina prava priča, ja navijam za ovu ljubav. Evo, Uroš nas podržava. Navijem i ja. A stvarno ste preslatki, prelep ste par, ozbiljno. Hvala, Darko. Da li si ti, Aleksandra, očekivala da će ti majka nešto reći? Čak si rekla, e, ako ništa nije napisala, to znači da je stvarno sve okej, zato što ja znam nju.
Pa, iskreno jesam. Mislim, ne bi ona sigurno meni, pogotovo ne u čestitkama, napisala tipa, ej, skloni se od njega ili tako nešto, ali kroz nekako bi ona to provukla da ja razumem šta je ona htjela da kaže, ali nije tako da, ovaj, mislim da je okej. Pa dobro, da, ništa. Da, ću da dobijem ribanje svakako hoću, čim budem izašla napolje, to... Ali... Dobro. Ima vremena da... Možda će Ivan tada ide, znaš, sa tobom pa da ti drži strah, ili dobro, ali to sad... Da ne idemo toliko daleko, daleko u budućnost. Da. Ivane, vidiš, ti došao u zadrugu da se oženiš, uhvatio se Zano Spasojević, kad si video šta radi i ti pobeg od nje. Pa eto, tako nekako. Baš sam rekao da prije neki dan da se izblamirala ovdje pošteno, ali ima pravo na to. Svako neko odgovara za svoje greške, a ja sam gledao na dobrom putu da se oženim. Stvarno? Da. Opa, dobro, držim te za reč. I volao bih da ovaj snimac ću onako iseći i sačuvati, pa vidjet ćemo. Ja bih volao, što da ne. Da. Da pola puta. Ana Spasović može da kiti svatovi ili da bude deveruša. Pa može, možda i kuma, ko zna. Možda, čija? S čije strane? Po s njene strane. S njene, dobro. Vidio sam da se druže u posljednje vrijeme. Da, verujem da će Ana Spasović izabrati, da. Da, sigurno. Sve moguće. Ništa, hvala vam mnogo i sreća, što da vam kažem. Čuvajte se, volite se i pazite se. I lagano, sve što radite u raku. Nek bude... Hvala. Ajde, ća. Pecinec. Uvek zajedna tema.